Pakın ustrajem, sir. Good gang, sir. Çok isto nije četiri tikve. E, četiri u tikve. Dobro si italijanska, dobro da vidimo. U, prijatelj, koju liniju ćeš da igraš? Čekaj, stani, ne mogu na idrat, ne mogu sa LG5. Ne mogu sa LG5. Vidi ovo, vidi što da nađe čovek. Čekaj, stani, se prepakujem, znači da kažemo, pod varijanta sa dama B6, dobro? Da vidimo, prijatelju, kako ti igraš neke pozicije. Naš trening za novine. Novine, novine, rolovano. Mi ćemo, prijatelju, moji tijena rolovano. Dobro, vrati se. Ovi dečoci, pa opet remi remijet. Pa sada ti kažem, opet remi remijet. Vidiš da, ali 200 poteza, posle 200 poteza, opet remi remi. Sa idem F4. Vidi ovo, F4, išao dakle, išao dakle. Gric, gric. Vidi ovo, G4, G5. Prijatelju, će da pucam mnogo brzo ili F5? Nikad nisam znao, et. Nikad nisam znao da li G4, G5 ili F4, F5. Ede F5 u tikvajte. Viktor, 9-5, i došao kao, gde si zemljače? Čekaj, stani ovog, već da visi ovde u nekim pozicijama, et. U nekim pozicijama. Tu, pa tamo, pa vamo, pa D5 u tikvu, sunce ti poljubim. E5, pojedeš, nikom ništa, pojedem, pojedem. LF4, E5, nikom ništa. Šta radi ovaj zemljak, brate mi ne. Gde ljudi nalaze ove ideje, to mi nikad neće biti jasno. Gde ljudi nalaze ove ideje, to mi nikad neće biti jasno. Čekaj, stani, lovac D4. Možete, pešakom. Tako je, prijatelju moj, pešakom uzmi. Sunce ti, prijateljsko. Čekaj, stani, o magarinju da stane ovdje, da ovaj ne proradi, što se kaže. Da ovaj ne proradi, zemljak je. Samo da igramo 200 poteza, prijatelju. Tako je, prijatelju moj. Sada ćemo ti ovu poziciju da igramo, veruj mi, barem 200 poteza. Ako ne i više. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Opet me napadaju sa svih strana, novinari, fanovi, ovi, oni, tako dalje. Opet me ljudi napadaju sa svih strana. Čekaj, stani LG5, dama H4, tope 1. Napada me čovjek. Kazi, napade me čovek, LF4 išao dakle, et. LF4 išao dakle, et. Kako da se prepakujem, sunce ti poljubim? Zanimljivo. Vrlo zanimljiva pozicija. Lidlovac F4, sviđa mi se. Bajko je došao na kanal, gde si zemljače? Kako si, šta radiš? Nema te da se vratiš. Čekaj, stani, moram malo da ga čačkam, ne vredi. Odvešće me na more, zemljak. Čekaj, stani, nisam ga dodao za prijatelju, da napravimo saradnju, zemljač. Visi tu, visi tu, visi tu. Cela tabla visi. Pazi, cela tabla visi u doliću sekunde. Pa dobro, pojedi to, ja ću da stanem na gomilu, se kaže. Pojede, pojede, visi tu, nema veze. Koliko si skupio za raketu? Pa, moram da zapalimo tablo, et. Pazi, sad ti deki kaže, moram da zapalim tablo. Ajde, ovako ćemo da odigramo ti i ja, prijatelju moji. Znaš kako se kaže, kad si u masci, skloni se, et. Kad si u masci, kada si u masci, skloni se. Koliko sam skupio za raketu? I sam ću da ti kažem, treba mi još 30.000. Ajme ljudi, za dva dana to da skupimo. I u stvari imamo jedan dan i 4 sata, par dan popravljam namještaj. Dobro, ovako moram da pojedem. Ovako, prijatelju, moram. I ovako moram da pojedem. Dobro, čekaj, stani, dama je 3, da promenimo i te dame, brate. No i promenimo i te dame, trebam mi za novine. Izvini, novine, novine, treba mi za novine, brate. Čekaj, stani da se prepakujem nekako, sunce li mu poljubim. Ovo mu je loša figura, kako da se prepakujem nekako, da zamenim celu tablu, ali dostane moje magarinje tu protiv njegovog lovca. Tu su mi neke šanse, znaš, da bude drži, prži, gore, dole i tako dalje. Tu bi imao šanse da ga dovedem na more, pazi. Imao bi šanse. Opet visi cela tabla. Šta je ovo, sunce li poljubim? Dama je 5. Izađi iz maske. Čekaj, stani, dama je 5. Sa nekim pretnjama, eto. Učite da se pomerim, prosto samo da se pomerim. Ili skakač E2, ili skakač B3 dolazi u obzir. Vidim šta pojede čovek, sunce ti poljubim. Dobro, pojede čovek, pojedem tu, pojedeš tu, pojedem ovdje. Šah, tu šah, vratim se šah i nikom ništa. Moje pojedem ja nešto. Peksa, veliki pozdrav zemlječe, veliki pozdrav. Gde si zemlječe? Ovdje će da se jede ko na slavi, brati. I ostade bena vrata, će ti izađe bena vrata, prijatelju. Prijatelju moj, koje su ti cipelice, broj, cipele, cipele. Navali narode, navali narode, na cipele, cipele. Navali narode, na cipele. Pa dođi kod Ekija, pa ne može 200 poteza. A, ima i toga, znači. Ima i toga, prijatelju moj, ima i toga. Vidi ovo, et. Čekaj, bre, stani, to je pije, prijatelju, 2, 4, 5, 2, 4, 5. LE5, LD4, prebacivke, a? Če, prijatelju, tu da zagrmi ovo 2 na 1, u nekim pozicijama. Čekaj, to nišo, dakle, et. Se idem LD4, naravno LD4, da stavim lovce na najjače moguće polje i dvojica i milojica, dvojica i milojica. Pa samo da babu pitam je. Znaš kako se kaže, prijatelju? Samo babu da pitam, izvini, blizu je. Vidi ovo, et.
No ide Milanči, nosi psa sa sobom, prijatelju. Ide Milani, nosi psa sa sobom, a ti dokazuj. Dokaži mi da si šarmantan. Kaže, da li ume samo da se derete? Izvini, ja kad ovatim prijatelju, to puca. No ide Milanče, taksi je. Ma taksista na vrata, prijatelju. Taksi, taksi, taksi. Zovi Fudex. Zovi Fudex, sunce ti poljubim. Zovi Fudex, ovi izađe na vrata. Zovi Fudex, sunce ti poljubim, ovi malen izađe na vrata. Neću ti ništa. Neću ti ništa, neću ti ništa, pivo, pivo, dođu kod Ekija, dame D7, dame F5, među poteze. Dobro, izvini, ne vidim je, izvini, ne vidim je. Aha, samo da pitam babu je, izvini prijatelji, samo da pitam babu je. Alo baba, imam ponudu, da, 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 ti si žena ta, zbog koje ću poludet ja, dođi mi Intermajstore, oho, dođi mi Intermajstore, good game sir.